Ljudi, dobar dan i dobrodošli na kanal Svašta TV. Dobar dan. Danas je ponedeljak, 15.7. Blizu 10 sati do podne. Trebamo nešto skuhati za ručak. Supruga radi od 12, nemamo baš puno ni vremena. A je vani je toliko vruće, znači da nam se ni ne da niš kuhati. Jučer smo imali, jučer je bila nedjelja, imali smo goste na ručku, imali smo neki roštilj, pa nam je ostalo i ćevapa, i pljeskavice, i roštiljki, i vratine. Tako da ćemo danas napraviti nešto brzinsko, a da bude fino. Ajmo kuhati. Ajmo. Stavili smo mast da se ugrije. To je sad ćemo staviti da se grije. Da, ja sam ga ugasila. Tamo imamo narezano povrće. Imamo paradajza, luka, paprike, bijelog luka. Tako. U biti napravit ćemo sataraš. Napravit ćemo sataraš sa povrćem iz naše bašće. Sve ekološki uzgojeno, ništa špricano. A da, sad je vrijeme sataraša, sad ima svega po bašćama. Sad se sataraš i radi. Evo, mast nam se ugrijala. Idemo dodati luk. Da se lijepo izdinsta, lagano. Pa ćemo onda dalje. Vani je pakleno. Ovo što čujete, čuje se ventilator u boravku. Jer je toliko vruće da je neizdrživo. Danas je još i dobro, ima malo vjetra. Ali evo, ujutro je, rekao sam, 10 sati, vani je već 30. Ovih dana je bilo pakleno. Tako da je nije baš za nekakva velika kuhanja. Ali eto, nešto se mora i jest, pa se mora nešto i skuhati. Zato najbolje ovako nešto brzinski. Ostalo nam je od jučer i juhe. I ćevapa i pljeskavica. Sad napravimo sataraš, skuhamo špageta. U sataraš malo. Ko voli, možete si skuhati pire krumpira. Ne morate ništa, možete samo s kruhom udarati. Ko kak voli. Hvala vam što nas gledate, što nas pratite. Hvala vam što nam stavljate lijepe komentare na videa. Hvala i ovima što stavljaju ružne komentare. Na to se više ne obaziremo. Drago nam je da se sviđa ono što radimo. Naravno, kojima se sviđa. Ne može se sviđati svima, niti mi možemo svima ugoditi, a niti se trudimo da ugodimo svima. Gledamo da budemo normalni, da se ponašamo normalno kakvi jesmo. Kom paše, paše. Nekome se to sviđa, nekome ne. A, da. Isto ko što i mi po YouTube-u gledamo svašta, nešto nam se sviđa, nešto nam se ne sviđa. Što nam se ne sviđa, promijenimo kanal, nikad ne ostavljamo ljudima ružne komentare. Najlakše je biti prepametan i pametovati svima. No, nećemo se uopće zamarati s tim stvarima, idemo mi raditi ono što volimo. Idemo mi kuhati. Aj kad se luk zdinca pa se vidimo kasnije da ne bude predugačak video i da vam ne bude dosta za gledati. Evo, luk nam se blago izdinsto, omekšo je. Sad ćemo dodati papriku. I nek se ona isto lagano dinsta dok malo i ona omekša. Onda ćemo dodati i malo bijelog luka još. I paradajza narezanog. I ostavi da se sve lagano krčka. Evo ga, paprika nam se isto izdinstala. E sad ćemo tu dodati malo bijelog luka. I dodat ćemo rajčice unutra. Evo, pogledajte kako sad izgleda. E sad, kad vam se to izdinsta, onda dodajete začin. Malo soli,
Vegetni ko voli. Kokos. Znači sada to ostavimo da se linsta. I to je to. Evo nas, ajmo vidjeti kako to sad izgleda i dodat začine koje nam trebaju. Ajde da probamo. Mislim da ću samo malo soli. Znači malo soli. Kaže, možete dodat od začina šta volite. Tu nam je voda za tijesto. Ili ćemo uz to špagete skuhat. Znači još nekih 20 minuta i gotovo je. Mora se dobro izdicati. Znači da ova tekućina onako ispari. Ovo nam je juha od jučer. Tako da će ručak biti brzinski, a fin. Vidimo se poslije. Pogledajte kako izgleda satraš, gotov je. Špagete smo kuhali, sad idemo to sve servirati i zvati supruga da mi to isprobamo. Da vidimo šta smo skuhali. Ajde, vidimo se malo poslije. Uglavnom mogu reći da jako lijepo izgleda, fino miriši. Nadam se da će biti zadovoljni. Vidimo se. Ljudi, klopa je gotova. Pogledajte. Znači, sataraš sa špagetama. Imamo poslije i mesa, ali još nije ručak, ali mi da probamo malo za vas. Jer nam se ekipa neće snimat ova druga. Pa ćemo mi sad malo probat, a onda ćemo mi još ručat za neki sat vremena. Malo manje. Božanstvo okusa. Iskreno da vam kažem, mesa tu ni ne treba. Meni je ovo toliko dobro da vam to ne mogu opisati. Lagano, ukusno, nije masno, stara, super. Baš za ove vrućine, jel? Baš za ove vrućine. Mislim da će se najest ovoga, bez mesa, ne treba mi ni juhe. Popit nešto hladno i pod klimu. Stvarno je odlično. Ne da je fino, nego je odlično. Lagano, brzo gotovo, jeftino, sve super. Ništa, ljudi, moramo vas pozdraviti, hvala vam što nas gledate, što komentirate, lajkate, hvala vam što ste uz nas. Idemo mi ovo još malo pojest, ja ću se još malo i nadometnit, mislim da neću čekati ove druge, poješću, jer mi je baš fino. Napravite ovako i nećete požaliti. Vidimo se uskoro u nekom drugom videu. Pozdrav, bog. Bog.